Pitega. Šta je to? Kako se to zove? Ovo je top. Top? Ovo je suknja. Da li su to četvorki ili petice? Pa ne znam. Objasni mi samo jednu reč. Dođi vamo. Dođi da te pita Janjuš nešto. Dajte mi što su ovo četvorki ili petice? Da li su ovo četvorki ili petice? Objasni Janjušu. Četvorka, karant. Jaka četvorka. Dođi vam. Karant. Znači, da ti objasni Janju što što. Kada budeš i daš... Da pipnem. Što da pipneš? Ne možeš da pipneš? Neću da pipam ništa. Ovo i ti bre, kakva si neka čoveče. Moram muškarac da pipneš. Možeš samo da gledam? Svetlana, Neno, dođi vam. Nemoj da me nervirate. Svima sam pogledao 6 do 9 i da li sam častio sve? Jesi, ali nisam.